Dobroveče, dragi gledoci, narode Srbije i svi Srbi ma gde živjeli u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Centra. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama je Borko Stevanović. Stefanović. Predsjednik Levice Srbije i član predsjedništva Saveza za Srbiju. Drug ili gospodin? Pa uvek je bolje drug, ali ne smetam ja ako neko kaže gospodin, u stvari meni je to nekako izjednačeno, čini mi se da kad smo bili drugovi da smo bili najveće gospode. Meni isto, ja sam kao desničar, ali sam odrastao pod komunistima i često mi je nekako prirodnije da će se čovek obratim druže nego gospodin. Pa jesu. Šta je uslovni refleks? Dobro, ali imamo mi tradiciju jednog i drugog, ne smeta. Treba bi da vas pitam za početak, vi ste levičar. Za levičara se uglavnom u Srbiji vezuje da je pripadnik građanske opcije, da je globalista, da nije patriota. Da li u Srbiji levičar može biti i patriota i da ostane na svojim levičarskim vrednostima? Pa to je jedna onako zaista složena tema o kojoj se mnogo polemišu u svetskoj i evropskoj levici. Dakle, i to se polemiše još od prve internacionale. Dakle, nije to ništa novo. I ja mogu da kažem da građane Srbije u suštini znam da to mnogo ne interesuje. Dakle, građani Srbije sa pravom razočarani i onako zgaženi od strane ove nenarodne vlasti koja se enormno bogati preko njihovih leđa, koja besomučno krade i laže i koja, ako hoćete, izdaje državne i nacionalne interese. I to na jako važnim temama, kao što znate. Dakle, mislim da u borbi za golu egzistenciju ljudi najmanje obraćaju pažnju na programe stranaka ili ideološko opredeljenje i to se vidi na svim izborima, između ostalog. A također se vidi po tome da ljudi zaista niti žele, niti imaju vremena, ja ih razumem da se ulaze u te nijanse, da li je sad levica, ako je levica građanska ili nije. Ali mi koji se bavimo politikom i mi koji kreiramo neku stvarnost u političkoj sferi i mi koji nudimo te političke programe građanima i rešenja koja nudimo protiv ovog štetočinskog režima sa ciljem promene sistema, a ne vlasti jednog čoveka, mi to moramo znati zbog nas samih. Dakle, mi prosto moramo znati zbog samoodređenja, moramo znati ko smo, šta hoćemo, na koji način da neke stvari promenimo. I mislim, zato sam i ponosan na to da je Levica Srbije jedan od osnivača Saveza za Srbiju, da smo mi u Savezu za Srbiju, kao što znate, naše razlike stavili po strani, napravili program od 30 tačaka gde smo dokazali u Srbiji da je moguće napraviti jednu novu političku kulturu i dokazali smo da je moguće da imamo vrlo važne delove društvenog života oko kojih smo se okupili i oko kojih imamo identičan pogled. I ti segmenti života nisu samo promena vlasti. To je pre svega promjena sistema, to je pre svega borba za socijalnu državu, za jednakost, za socijalnu pravdu, to je pre svega ukidanje zakona o radu koji je katastrofalan, uvođenje specijalnog tužioca za organizovani kriminal i korupciju kao Rumun i donošenje zakona o poreklu imovine, ulazak države u privredu, obavezna srednja škola, u stipendiranje porodice koji to ne mogu da plate. Dakle, ekonomski model je gde ulažemo najviše u poljoprivredu i energetiku. Dakle, ima jako puno stvari o kojima se ne priča. Recimo, najviše se priča vezano za 30 tačaka o, recimo, Kosovo i Metohiji, što je jako važno takođe, ali to je samo jedna od tačaka o 30. Dakle, mi smo se trudili da sve obuhvatimo, da građanima kažemo i pokažemo da ćemo vratiti pravnu državu u Srbiju, da ćemo vratiti nezavisnost institucija, tužilaštva i sudova, da ćemo se boriti za svakog zaposlenog čoveka i borit ćemo se da svaki nezaposleni čovek postane zaposlen čovek. Dakle, bez takvog odnosa mi nećemo uspjeti da zaustavimo ovu armiju ljudi koji nam svake godine odlaze iz zemlje u ogromnim brojevima, dok ova vlast žmuri, jer ovoj vlasti to odgovara. Ova vlast želi da nas bude što manje i da na kraju ostanu samo oni. I u jednom jednopartijskom sistemu neslobode, siromaštva i nezaposlenosti. Kazali ste zakon o radu da je nešto što treba da se menja. Šta je za vas to što je najgore u zakonu za radu i šta prvo treba promeniti i u kom pravcu treba menjati? Pa pre svega ta lakoća davanja otkaza. Dakle, mislim da je to katastrofalno. Mislim da je
jako loše rješenje je što je svaki član zakona okrenut u pravcu davanja maksimalnih privilegija i zaštite investitoru ili ako hoćete poslodavcu, a samog radnika jako malo štiti. Drugo, zakon dozvoljava mogućnost da se takozvanih privremenih i povremenih poslova koji su postali poluga ucene, pritiska i kupovine ljudi od strane Srpske napredne stranke. Dakle, oni ljudima daju nadu na kašikicu, daju im privremene, povremene poslove i onda u nadi da će ti ljudi se nadaju da će dobiti stalan posao, što je u Srbiji magična reč, stalan posao, iako je moguće državni, jel? Onda naprednjaci im daju te poslove na mjesec dana, dva mjeseca, tri, pa onda ponovo. I na taj način ih angažuju da rade političke stvari, da skupljaju kapilarne glasove, da donose sigurne glasove, potpise. Dakle, ne bave se oni više direktno, mada ima i takvih mesta dosta po Srbiji, ali nije direktno primarna krađa na izbornom mestu. Mnogo je važniji pritisak, ucena, manipulacija, kapilarni glasovi, obećanje o zaposlenju ili obećanje da te niko neće dirati, da ćeš ostati na tom radnom mestu. Dakle, ljudi se kupuju za neku perspektivu od 500 evra, pa koliko traje da traje. Istovremeno, prava zaposlenog čoveka su katastrofalna, dakle, morate da ćutite i da radite, nemate apsolutno nikakve prava. Kod ovih stranih investitora minimalna plata otprilike zagarantovana plata je oko 200 evra. Dakle, nemate pravo na sindikat, na zaštitu na radu, često nemate pravo na plaćeni prekovremeni rad. A istovremeno mi tim investitorima dajemo recimo 5000 evra po radnom mestu iz budžeta. To je prosto neverovatno šta je ova vlast uradila. Oni su uveli tu filozofiju da se sve vredne stvari u zemlji prodaju. Dakle, izvorišta vode, vi znate da nam sad reke presušuju, imate maltene pobunu, potpuno opravdanu, na istoku Srbije, i svaka im čast na tome što to rade ljudi, što su se sami organizovali. Istovremeno imate rasprodaju zemlje, kao kod PKB-a recimo, imate prodaju RTB Bor, imate, znači, naprednjaci prodaju sve, oni su otkad su došli na vlast preko 60 privatizacija sproveli. A istovremeno nisu ispunili obećanje da će ispitati one 24 sporne privatizacije. Ko se toga još seća? Jedno od stotina njihovih lažnih neispunjenih obećanja. Naime, naprednjaci su zaista jedno političko krilo, jedne klike, hunte, oligarhije na vlasti koja se enormno bogati. Oni su njihovo političko krilo. To je jedna organizovana ekipa, kartel, koji radi samo na bogaćenju. I svako ima svoju ulogu u toj piramidi. Neko dobija 500 evra, a neko dobija 500 miliona evra. Zavisi gde sedi na toj piramidi. A jasno vam je ko sedi na vrhu te piramide. Prema tome, kada kažemo levičar, da se vratimo na ovo, samo kratko. Kada kažemo levičar, to je maltene, ja znam da vaši gledalci, sigurno im nije drago zbog toga što sam ja ovde, možda nekima, ali koji su onako izrazito desno orijentisani ili izrazito patriotski orijentisani, misleći da je svaka levica nepatriotska. A ja ću reći da prava izvorna levica, koju mi baštinimo, i tekako patriotska, i ona, za nju je najvažnije pitanje uvek bilo državotvornost, dakle, borba za interese sopstvene države. Dakle, mi nismo levica koja je globalistička i nismo, kako se to kaže, ljudsko-pravaška levica. Znate, nama su ljudska prava važna, ali ona nisu sigurno u prve tri tačke onoga za šta se borimo. Jesu bitna, ali nisu preovlađujuće bitna. I svakako da smo ljudi koji u situaciji kad se borimo za opstanak sopstvene države i naroda, da nam je to prioritet. I da nećemo ni jednu drugu stvar staviti iznad toga. Mi smo, kao i svaka levica, za kolektivitet. I ne možemo biti nikada elitisti, niti možemo biti borci za individualna prava na uštrb kolektivnih prava. To prosto nije moguće u levici. Osim ako ste trockista sad, ako nekog ovo interesuje, baš toliki detalji. Ali mi nismo to. Ja znam da mnogi nisu verovali kad smo napravili Levicu Srbije. Meni je drago da nam sada stvarno sve više ljudi prilazi. To je dobra stvar, ali ljudi u početku nisu verovali. Mislili su da je to neki trend, ne znam šta. Mnogi su me sa, kako oni kažu, sa krajnje levice, u stvari sa marginalne levice koja postoji u Srbiji, koja je žilava, uporna, ideološki, idejno jaka, ali organizaciono nepostojeća i sa malim brojem ljudi, često su me kritikovali da smo mi trendisti neki, da smo mi napravili ovo zbog Ciprasa i ne znam šta, to apsolutno nije tačno. Ja sam iz Demokratske stranke otišao baš zato što se nisam slagao
sa ideologijom i programom te partije. Pokušao sam da je promenim, znate svi da nisam uspeo u tom i otišao sam. I otišao sam kad sam bio najjači. Dakle, ja nisam otišao kad sam izgubio izbore u stranci. Razumete? Ne. Mislim, bilo je takvih primera u istoriji Demokratske stranke. Ja sam otišao kada sam shvatio da više tu ne mogu ništa da promenim i da su to ljudi koji baštine ideje i politiku u koju ja ne verujem u potpunosti. Dakle, ja verujem u neke stvari, ali ne verujem u privatizaciju, ne verujem u to da jedino privatna kompanija može biti uspešna kompanija. Rekli ste to, povratak države u ekonomiju, u privredu. Da. Na koji način mislite da državna preduzeća opet budu dominantna ili... Objasnite malo. Pa vrlo kratko, da ne bi ljude gnjavili sa previše detalja, pošto znam da suštinski ljudi ne obraćaju puno pažnje na to, ali mi smo to sve razradili i sve pišu u našem programu vrlo detaljno. Taj program su pisali ljudi od struke, dakle ne od politike. Ali hoću ja kažem da ulazak države u privredu znači da postoje delovi Srbije sa strateškim granama privrede gde nijedan investitor neće doći. Znači, koliko god para da mu date, on neće doći. I s druge strane, onda je potrebno da država u takvim delovima Srbije ili u granama privrede koje su strateškog značaja, recimo kao što je prerađivačka industrija, kao što je poljoprivreda ili energetika, dodatno ulaže i obezbedi profesionalni menadžment, profesionalno upravljanje na konkursu koje će biti dobro plaćeno. I to drugim rečima znači nije loše kad je država vlasnik, loše je kada država se bavi menadžmentom i poslovnim potezima. Znači moramo te dve stvari razdvojiti, sačuvati državno vlasništvo, a uvesti ljude koji će za dobru platu i za bonuse na konkursu van stranaka, van politike biti izabrani profesionalno, kao što je Đilas uradio u PKB-u. Dakle, to moramo napraviti. I to moramo napraviti svuda u 10 centara u Srbiji koje će biti važne za proizvodnju, finalnu proizvodnju poljoprivrednih proizvoda, dakle sekundarnu i tercijalnu, ne ono golu sirovinu, već ono što kasnije se pravi od toga, subvencionisati izvoz koliko god možemo, istovremeno u energetici, telekomunikacijama nastaviti uspešno ulaganje države, znači sačuvati njenu primarnu poziciju u tom smislu, sačuvati strateške stvari koje ne smeju biti privatizovane, recimo kao vodovod, kao stvari koje se tiču električne energije, telekomunikacije. Vi znate da su mnoge zemlje to uradile, pa su katastrofalno prošle. Mislim da recimo Velika Britanija je privatizovala železnicu. I sada naš kolega i prijatelj Corbyn, lider britanskih laburista, obećava kada dođe na mesto premijera, kad laburisti uzmu vlast u Britaniji, a to će se sigurno desiti, da će nacionalizovati železnicu. I Savez za Srbiju će nacionalizovati ono što su naprednjaci oteli, prodali ispod žita, napunili sopstvene džepove, na sumnjiv način, nezakonit način, sve te fabrike, sva ta javna dobra koje su stavili na doboš da bi napunili svoje džepove, neka znaju ljudi koji su to kupili, po znacima navoda kupili, i neka znaju naprednjaci koji su im to prodali, da ćemo mi to nacionalizovati. Dakle, država će da uzme nazad tu imovinu, a onima koji su dali novac, njih ćemo obeštetiti, dakle vratit ćemo im novac koji su platili, ali nećemo vratiti novac koji su dali u nečiji džep. To moraju sa njima da vide, a morat će s njima da vide i pravosudni organi, čim se promeni vlast. To znači da će ovaj borski rudnik, da će se osporiti ta prodaja borskom? Videćemo. Pitam vam zato što... Procenit ćemo to, ali reći ću vam, svakako ćemo morati da obaramo stvari kao što su Beograd na vodi ili kao što je ova sada akvizicija Kopernikusa od strane Telekoma. Znate, to je prosto neverovatno da vi kupite kablovskog operatera koji zauzima minimalan deo tržišta, da ga kupite za cenu koja je dvostruko viša u odnosu na PKB koji je prodat sa, ne znam, koliko desetina hiljada krava, koliko 700 kilometara ovih kanala za navodnjavanje, 17.000 hektara zemlje su oni prodali za 105 miliona evra. Za 105 miliona evra. A Telekom je kupio Kopernikus za 200 skoro miliona evra. I sada kako, da li iko može to da objasni? Ne može niko. Ali to je očigledan kriminal. I očigledan kriminal i očigledan lopovluk. Ne, pitam vam za Bor, zato što je to po meni jako strateško pitanje.
Inače, Srbin Info i Centar su i prvi otvorili već u avgustu taj problem, jer 100 milijardi, kanadska firma koja je radila istraživanje, Nevson, 100 milijardi dolara tvrdi da je nalazišta, zamislite, to je stalno pit, da strancu damo u ruke toliko pare, pa on će da kupi, nećemo imati problem da nas država je kupila neka strana, nego kompanija. Pa da. Pa to i jeste u globalnom trendu, nije to sad više, nije više kolonizacija kao nekad, da vam dođu strana vojska ili ne znam oni misionari pa šire hrišćanstvo pa tek onda trgovci i železnica, nego obrnutim redom se ide sad. Tako da mi jesmo ponosan i narod velike istorije i narod koji nikad nije bio podanik. Dakle, mi moramo da obezbedimo da ovaj narod više ne bude podanik bilo čiji, nego da bude ravnopravan građanin, deo svoje države, neko ko gaji i voli i brani svoju republiku. Znate da u zakonu nema kazne za izdaju države? Biste se zalagali da se to vrati? Pa zato što nema kazne za izdaju države, zato što ovde se to lako zloupotrebljava. I onda znate, ono što je za naprednjake izdaja prema opoziciji, za šta nas optužuju, to ni na jednom sudu ne bi prošlo da izdaje, razumete? Do. A s druge strane, ono što oni rade sada recimo oko Kosova i Metohije, ja nikad ne upotrebljam tako teške reči, pošto sam bio često meta napada ove vlasti oko Kosova i Metohije, znači ja njih nikad im neću reći tim jezikom, ali ću im reći da je vrlo čudna situacija da smo mi 2012. ostavili Srbiju na severu Kosova i Metohije, institucije Republike Srbije, zastavu, grb Republike Srbije, srpske zakone, srpske izbore na severu Kosova i Metohije, ali posle 2012. nema više Srbije na severu Kosova i Metohije i nema više srpske zastave i grba na sudu i tužilaštvu Kosovske Mitrovice, već kosovska zastava i kosovski grb, kosovski zakoni, kosovski tužilac, kosovski sudija, kosovski izbori. Mislim, možemo tako do sutra da pričamo i što je najgore, ova vlast je stavila kosovsku carinu na dva prelaza na severu Kosova i Metohije, Arinje i Brnjak, u decembru 2012. A znate da optužuju to prethodnu vlast. Pošto sve lažu, mislim da gospodin Vučić sigurno najveće lažu u istoriji Srbije. To uvek treba podsjetiti građane, da znaju. Znači, nije problem da li je Aleksandar Vučić vešt čovjek, da li on ima politiku, nema, da li ima program, nema. Da li se cela ta njihova piramida i cela ta njegova ekipa bavi masovnim bogaćenjem, sobstvenim, bave se. Najveći problem je, ljudi, što kad vas pogleda, znajte, čim vidite da predsjednik Vučić otvara usta, znajte da ne može iz tih usta izaći istina. To prosto je suprotno njegovom biću. Evo, sad kad ste otvorili pitanje Kosova, koje sam teo malo kasnije, ali nema veze. Prvo bih teo da postavim jedno pitanje kao istoričar, pošto mi je jako... Pošto ste tu, i to me kao istoričara mnogo zanima, učestvovali ste u pregovorima nekim. Da. Prvo, da li je na vas lično vrši nekad uticaj u smislu da su vas zvale strane službe? Zanima me, da li to tako funkcioniš, da vas zovu, na primjer, lično na mobilnu strane službe, da vam prete? I kako država brani se u smislu, da li ste imali obezbeđenje, jer su mnoge strane bile zainteresovane za te pregovore, i pretpostavljam, ja bi, na primjer, radio, vršio bi pritisak na konkretne aktere da se na čelu države. Da li to tako funkcioniše ili ipak kako to uopšte u tim trenucima to funkcioniše? Jel uvek se prave neke teorije, zavere, sad je neko vama šapnuo, neko vam je rekao? Pa znate kako to funkcioniše? Evo, ajde pođemo sada od primjera ove vlasti. Ova vlast je došla 2012. su došli na vlast tako što su nekome na zapadu obećali da će da reše Kosovo i Metohiju. I vi sad imate niz evropskih zvaničnika od Hana, Kurca, ne znam, Mogherinijeve, dakle ljudi koji u zvezde kuju ovaj režim, koji je postao debeo i napregnut od para koji su oteli od naroda. Znate, to je krađa na svakom nivou. To su namešteni tenderi, to se krade na putevima, to se krade na pumpama, to se krade u poljoprivredi, krade se na malinama. Mislim, ne mislim na gospodina Vučićević iz Informera, mislim na ljude koji prodaju malinu, malinari koji imaju najnižu otkupnu cenu u poslednjih ne znam koliko godina.
Znate, a predsednik Vučić im je 4 ili 5 puta obećao da će država da da minimalnu garantovanu cenu, što isto što i Savez hoće da, Savez za Srbiju hoće da uradi, ali mi ćemo to uradimo. On je 5 puta obećao i 5 puta slago. I bio biran svaki put na izborima nakon toga. Dakle, ljudi veruju u neku lažnu nadu da će se sa ovom ekipom stvari promeniti na bolje i da će biti bolje. Ne može sa njima biti bolje. Da se vratim, nema pritisaka tog tipa. Znači, mene nikad niko nije zvao da me, da me pritiska. Bilo je pritisaka na pregovorima, bilo je pritisaka tokom razgovora sa stranim zvaničnicima, gde oni kažu morate biti konstruktivniji, morate popustiti i tako dalje, ali nisu to sad pritisci. Ne, to ali prosto... nije bilo ono na porodicu, kao stradaće vam porodice. Ne, ne, nije bilo to, ne. Bilo je, bilo, imao sam pritiske od strane Srba, nekih Srba, sa severa Kosova i Metohije, i to pritisak u smislu pretnji po moj život. Ali zbog to je zbog toga što im se nije svidalo kako sam to radio, vodio te pregovore, što sam bukvalno o svakom detalju obaveštavao ljude na barikadama, o svemu što smo dogovarali. Obaveštavao sam redovno Skupštinu Srbije, javnost, konferencije za štampu pre i posle. Na tadašnjim elektronskim medijima u Srbiji ste svake nedelje mogli da vidite debatu sa predstavnicima opozicije na RTS-u. To je sad nezamislivo. Dakle, ja sam recimo svakih 10 ili 15 dana imao na RTS-u u udarnom terminu u debatnu emisiju gde sam ja bio protiv predstavnika Srpske napredne stranke, radikala i DSS-a. Razumete, ili možda SPS koji tu sedne, pa znate kakvi su oni, dok su u vlasti sve je okej, posle kao mi nemamo veze, s tim peru ruke. E, to je inače njihova jedina politika, osim ličnog bogaćenja. Tako da, imao sam tu priliku da budem na RTS-u neprekidno, dok sam vodio pregovore s Prištinom, suočen sa predstavnicima tadašnje opozicije, sadašnje vlasti. No, vam je to malo smetalo, možda? Ne, to mi je bilo... U smislu da otkrivate neke stvari koje bi se morali pa da sakrijete. Bilo, da, to nije bilo jednostavno. Zato što, vas i pitam. Pa naravno da nije bilo jednostavno. Nikome ko pregovara oko Kosova i Metohije ne može biti jednostavno. Dakle, to iskreno mislim. Ja zaista neću tu ranu da diram. Ali hoću da kažem da nije bilo, znate, u ono vreme su oni optuživali mene da ja nešto krijem od javnosti, da postoje neki tajni dogovori, što je sve glupost i budalaština koja je kasnije dokazana da prosto nije tačna. I sada Srbi sa Kosova i Metohije kad vide način kako sam ja vodio pregovore, oni znaju da mi apsolutno ni jedan milimetar suvereniteta nismo predali Albancima i nismo uopšte okrnjili sopstveni suverenitet, jer smo pregovarali isključivo tehnička pitanja u Briselu. Naša vlast pitanje statusa nije premestila iz Ujedinjenih nacija pod okrilje Evropske unije, mi smo premestili tehnički pregovor. A ova vlast kad je došla, oni su rekli neće nama Borko neki činovnik pregovarati, nego ćemo mi predsednik države, predsednik vlade, ministar spoljnih poslova, direktno sa Hašimom Tačijem. O statusu. Ja vas podsjećam da je tadašnji predsednik Nikolić rekao da njega ne interesuju ti tehnički pregovori, nego ima da se pregovara o statusu u Briselu. Dakle, ova vlast je izmestila pitanje statusa iz Ujedinjenih nacija u Brisel, a optužuju za to nas. Oni su to uradili. Da to nije tačno. Zar mislite da bi mi imali kvartalne izveštaje u Savetu bezbednosti šefa UNMIK-a na kojem učestvuje, kao što znate, uvek ministar spoljnih poslova Srbije? Ako smo mi izbacili pitanje statusa i Kosovo iz Ujedinjenih nacija, pa otkud onda to da naši predstavnici idu pred Savet bezbednosti? O čemu pričaju ako Kosovo više nije, status Kosova više nije tema? Znači, to je jedna notorna laž, kao što naprednjaci jedino znaju da lažu. Ima tu mnogo laži. Znate, oni su rekli da smo mi, maltene mi, dogovorili albanske lične karte, tablice, to su sve bili prerogativi Prištine. Vlada u Prištini jednostrano donosila te odluke bez jednog poteza UNMIK-a da to spreči. Ili bilo koga drugog u međunarodnoj zajednici. Pa onda kažu, uspostavljena je Kosovska carina. Kosovska carina je uspostavljena 2000. godine. Pa onda kažu, uspostavljeni ste administrativni prelazi između centralne Srbije i Kosova i Metohije. Prelazi uspostavljeni 2000. godine. Od strane UNMIK-a i KFOR-a. Na osnovu rezolucije Saveta bezbednosti 1244. Razumete? Znači, postoji jedno strašno neznanje koje naprednjaci smisleno eksploatišu i ljude ubeđuju u laž samo da se ne vidi šta oni rade. A oni tajno pregovaraju o Kosovo i Metohiji u mraku. Da ispune pod jedan ono što su obećali, a da bi došli na vlast da dobiju kooperativni stav međunarodne zajednice, mislim na zapadni deo, i oni su rekli da će oni to da reše, oni će otići mnogo dalje nego žuti, kako oni kažu, i otišli su mnogo dalje. Znate, Srbija je
zahvaljujući naprednjačkoj ruci, izbačena sa severa Kosova i Metohije. Nema više tamo naših institucija. Sad vojska, Haradine najavljuju vojsku. Srpska lista, što vam je u stvari SNS na Kosovo i Metohiji, je ušla s Haradinem u vladu, omogućila Haradinaju da bude predsednik vlade. Oni su svojim glasom, oni su polagali zakletvu, dali kandidata za predsednika, to je za sudije, pa su polagali zakletvu pred Hašimom Tačijem. Pa ko je to radio? Zašto se ne otkrije ko je ubio Olivera Ivanovića? Pa jeste obećali to? Jer rekao Marko Đurić, ne idem na pregovore dok se ne otkrije ko je ubio Olivera Ivanovića. Imate li možda neko saznanje? Pa nemamo. Ne, mislio sam pošto ste radili dole. Ne, to je, znate šta, jedno je šta se priča, a drugo je ovaj saznanje. Znači, neka ljudi znaju da će to biti jako teško otkriti dok je ova vlast ovde. Znači, to mislim da je potpuno fair da se kaže. Ova vlast ne pokazuje nikakav entuzijazam, da budem blag, da otkrije ubice Olivera Ivanovića. Vidljivo je glasno, zaglušujuće ćutanje naše vlasti po tom pitanju, osim nemuštog odgovora, nemamo nikakve nadležnosti na severu Kosova i Metohije da bismo sproveli istragu. Pa kako nemate nadležnosti kad ste obećali da ćete sve Borkove sporazume da uništite, da vratite Srbiju na Kosovo i Metohiju, da ulažete, da otvarate radna mesta, da budemo prisutni tamo. Pa kako nemate nadležnosti? Znači, kad ubiju Olivera, onda nemate nadležnosti. A kad treba organizovati veliki, veličanstven miting predsedniku Republike u Mitrovici, Kosovskoj Mitrovici, onda imate nadležnosti. Onda se stavlja bina, onda se angažuju svi zaposleni u javnom sektoru. Onda se dovode vaši drugari koji su gospodari tamo, reda i mira, neformalni gospodari reda i mira, da budem ponovo blag. A svi to znaju na Kosovo i Metohiji. Znate? Mislite, ekipa oko Zvonka. Pa i oko Zvonka i oko Milana Radojičića. Znate, dok li to ide, to na prednjačko izvrtanje istine, pošto nikad ne mogu da izgovore istinu, to ponavljam, budite sigurni, znači u pitanju je piramida laži i pljačke i siromaštva. To je politika siromaštva, šta rade na prednjaci. Siromaštva materijalnog, dakle ljude teraju da rade za što niže plate, smanjili su penzije u Srbiji, sve je poskupilo. Znači, oni su rekli, ne znam, da će struja biti jeftinija 20%, ona je poskupila 15%. Uvedena akciza na električnu energiju. I tako dalje. Mislim, lekovi, komunalije, sve je skuplje. Gorivo. Pogledajte gorivo. Em su ukinuli subvencije na neke poljoprivredne proizvode, smanjili drastično subvencije po hektaru, ukinuli subvencije za dizel gorivo, cena maline smešna, dakle, pala, uvozi se bez ikakve kontrole. Znači, potpuno svinjsko meso, recimo, naročito, ali i drugi poljoprivredni proizvod, i onda naš poljoprivrednik, pošto znaju naprednjaci da poljoprivrednik nikad neće prodati svoju zemlju i da će se boriti do smrti za svoju zemlju, u svakom smislu, onda oni znaju, ma šta, nema veze, samo ga steži, uvek oni mogu da prodaju nešto, uvek mogu nešto da ušićare. Danas ljudi u Srbiji ne mogu da školuju decu više, ne mogu da kupe knjige, ne mogu da ih pošalju u grad da idu na visoke škole, ali mogu da ih, nažalost, pošalju na autobuske stanice, aerodrome, da napuste ovu zemlju. Preko 70.000 ljudi nam je otišlo prošle godine. Očekuje se ove godine preko 100.000 ljudi da je otišlo iz Srbije. Dakle, to je posljedica loše politike ove vlasti. Imamo najgoru vlast, ja mislim, u istoriji Srbije, koja kontroliše sve medije, gde vi ne možete ovo čuti, recimo, što ja vama pričam, vi to ne možete čuti na medijima s nacionalnom pokrivenom. A kako se onda odbranite ako oni drže sve resurse? Samo borbom. Dakle, samo ujedinjenjem opozicije, samo okupljanjem svih mogućih snaga koje prihvataju politiku od 30 tačaka, ulaskom u Savez za Srbiju, zajedničkom borbom na terenu, ulaskom u svaku kuću, razgovor sa svakim čovekom, borba za medijski prostor. Vi znate, pritisak koji vršimo na RTS mora dati rezultat. Ako ne da minimalan rezultat, ako nemamo minimalne izborne i medijske uslove, možda će opozicija doneti prvi put zajedničku odluku da bojkotuje izbore. Zato što pod ovim uslovima, nedostatak bilo kakvih pravila, i medijskih i drugih, naročito izbornim uslovima govorim, izbori su besmisleni. Već ste doneli odluku da bojkotujete 3 izbora. Da. Odluka je doneta da bojkotujemo izbore u Kuli, Doljevcu i Kladovu, zbog toga što su to izbori koji su doneti na nelegalan način. Vi znate da je Savez za Srbiju i naši poslanici
su podneli inicijativu Ustavnom sudu za danas da obore tu nelegalnu odluku o raspisivanju lokalnih izbora u te tri opštine, jer je ta odluka doneta isključivo iz želje predsednika Vučića da se igra sa narodom i da troši narodne pare, na šta je naviko, pošto on ne zna drugačije. To je čovjek koji ima platu manje od 1000 evra, živi kao car. I to niko, znate, ljudi to vide pa kažu, ma nema veze, svi to rade. Pa ne rade svi. A kako vi živite? Kako vi živite dok oni tako žive? Kako vi živite koji ste potpuno časni ljudi, časni domaćini, srpski domaćini, koji ste dali glas Tomislavu Nikoliću? Kako vi živite? Ili Aleksandru Vučiću? Ili Ivici Dačiću? Da sada Tomislav Nikolić koristi vilu na Dedinju, velelepnu vilu na Dedinju, za potrebe toga što je on predsednik nekakvog izmišljenog saveta za saradnju sa Kinom i Rusijom. Dao mu je Vučić mesto da mu ne bi ovaj pravio problem. Održavanje te vile, poštovani građani, košta 4000 evra mesečno. 4000 evra mesečno košta da bivši predsednik Nikolić sa suprugom sedi tamo za ogromnu platu. Ne radi ništa, ali ima poslugu, ima hranu, ima održavanje bazena, ima plaćeno grejanje, ima sve sređeno. Kako to, kako bilo ko zamišlja da je to normalno? I da u Srbiji ljudi koji rade za 200 evra, naprednjaci vas ubeđuju da je 200 evra normalna plata. Aleksandar Vučić je rekao nedavno, sa 200 evra se sasvim lepo može živjeti. To vam kaže čovek koji ima sako koji vredi nekoliko hiljada evra. Razumete? Znači, vama pričaju ljudi o lepom životu za 200 evra koji, ne znam, očigledno, ne govorim sad o njemu, nego cela ta ekipa u vrhu SNS-a, u vrhu države, su ljudi koji su u poslednje vreme se enormno obogatili, kupili nove stanove, nove automobile, letuju na egzotičnim mestima. Kako to sa platom od manje od 1000 evra? Zaista nikog ne optužujem, nego ja molim njih da kažu da bi građani čuli, razumete, taj recept, da ako neko ima platu 200-250 evra, ako može ministar s platom od 1000 evra da kupi stan od 250-300 hiljada evra, onda valjda i građanin sa platom od 250 evra može da kupi stan od 50 kvadrata. Samo nam dajte recept da čujemo kako to da uradimo. Evo, izvolite, recite to ljudima. To narod interesuje. To interesuje narod zašto niko od lopova nije uhapšen. Zašto nikog niste poslali u zatvor, obećali ste. Zašto niko u Srbiji nije osuđen za krivično delo korupcije? Zašto niste doneli zakon o poreklu imovine? Savez za Srbiju, jedna od prvih stvari koju će uraditi prelazna vlada koja bude uspostavljena, donošenje zakona o poreklu imovine. I neka se počne od nas, u Savezu za Srbiju. Ne bojete se. Ne, zašto? Znači, može i svako i sada vas pita šta je. Tako je. Taj zakon će da pogađa prvenstveno i jedino funkcionere. On neće da pogađa građane. Znači, ljudi ne treba se plaše. Neće njih niko proveravati ovo, ono, razumete? Samo neka ljudi rade po zakonu i bit će sve u redu. A funkcioneri od 90. godine do sad, isto kao i ovi što su kupili diplome, i oni treba da se brinu zbog dolaska na vlast Saveza za Srbiju. Treba jako da se brinu. Znači, biće lustracija. Mora biti nešto što možda se ne zove lustracija. Ali mi moramo napraviti zakonski mehanizam, znači ništa mimo zakona, koje će ljudima koji su se ogrešili o zakone ove zemlje, koji su zloupotrebili institucije Srbije, koji su interese Republike stavili u sobstveni džep i pitanje Srbije stavili u odnos jednakosti sa sobstvenim novčanikom. Ljudi koji su širili mržnju, nejednakost, koji su huškali ljude jedni na druge, oni ne mogu više da se bave javnim poslom. Znači, mogu da rade nešto drugo, ali ne mogu da se bave javnim poslom. Jer ste zloupotrebili volju građana, jer ste širili mržnju, netrpeljivost, jer ste organizovano uništavali tuđe živote bez ikakvih dokaza. Za ovih skoro 7 godina naprednjačke vlasti, desetine i desetine ljudi je na pravdi Boga hapšeno, maltretirano, deca su im maltretirana, isterani su s posla, ne mogu da se zaposle, zato što su drugačijeg mišljenja ili druge političke opcije. I oni misle niko neće odgovarati za to. Pa hoćete, odgovarat ćete. Dobro, neki su se obogatili. Znate šta, moram da kažem ovo. Neko u Srbiji mora da stavi tačku na to. Znate, ja kad pričam s građanima, pošto idemo stalno, mi iz Saveza za Srbiju, idemo po celoj Srbiji, i ljudi uvek kažu, ma to su svi pričali, onda dođu na vlast pa zaborave. A to je najveća greška. Zato što ako se jednom ne stavi tačka na to,
onda će ljudi reći posle nekog vremena, pa vi ste isti ko ovi. Ako meni neko kaže da sam isti ko ovi sad na vlasti, pa ja neću da se bavim politikom. Pa to je najveća sramota. Ako mi dozvolimo da postoji isti sistem gde su mediji pretvoreni u kasarne, gde se ljudi proganjaju zbog drugačijeg mišljenja, ne stranačkoj pripadne, uopšte zbog drugačijeg mišljenja, gde ne mogu da rade ljudi koji drugačije mišljaju. E vi vidite gde smo mi došli u Srbiji. Ne mogu glumci da igraju. Ne možete u preduzeću, ako pisnete protiv vlasti, oni vas odmah stave na niže radno mesto, slabije plaćeno ili nedostojno vaših kvalifikacija. Može da se posloje ako se drugačije. Ne možete da se posloje. Recimo opoziciju, oni neki ljudi iz opozicije, pa to su strašne priče. Znate, oni ih šalju na radna mesta udaljena 60 km od kuće. Namerno. Razumete? Prosvetni zdravstveni radnici, mizerne plate. Najveći smo podsmeh za celu Evropu. Mi smo najveća sramota u Evropi. Imamo najniži rast u Evropi. Imamo zaduženost Republike Srbije za preko 11 milijardi od kad su naprednjaci na vlasti. Oni kažu, mi smo zatekli zemlju u bankrotu. Pa kakvom bankrotu pričate, majstori, zadužili ste nas još 11 milijardi evra. Gde su te pare otišle? To bi ja njih pitao. Gospodo naprednjaci, gde su pare te nestale? Osim u vaše džepove, ali to će se utvrđivati nakon promene vlasti, očigledno. Dakle, hoću da kažem, ljudi treba da razumeju da ovo nije borba samo za promenu jednog čoveka. Taj čovek je samo simbol. Ovo je rušenje jednog mafijaškog sistema koji je okovo Srbiju. Mi hoćemo da promenimo sistem da se ovo nikad ne ponovi. Mi hoćemo da napravimo takav REM sastavljen od stručnih, uglednih, nezavisnih ljudi koji će da ima zadatak da se u ovoj zemlji nikad više ne ponovi Pink. Razumete? Ne zbog reality programa. Odmah da kažem. Ne zbog reality programa, primarno, ma kakav reality program, nego zato što ste od televizije za koju ste dobili narodno dobro, nacionalno dobro, a to je nacionalna frekvencija, i tamo u ugovoru piše morate za uzvrat da date objektivno i balansirano javno informisanje, vi ste napravili jednopartijsko informisanje. Napravili ste fabriku laži. Vi ste najobičniji propagatori, propagandisti Srpske napredne stranke. REM je postao mesni odbor SNS na Terazijama. To su ljudi koji rade da isključivo da zaštite stub Vučićeve moći, a to je Pink. Oni ne smeju imati nacionalnu frekvenciju. Ne zato što smo mi protiv njega lično, ili ne znam, protiv gospođe Uzelac ili drugih novinara tamo, zaista uopšte o tome ne razmišljam. Mi smo protiv toga što ste napravili od nečega što vam je narod dao frekvenciju u ruke. Vi ste napravili jednopartijsku televiziju koja besomučno pljuje, napada, gazi, pišete privatna pisma, otvorena pisma protiv ljudi u opoziciji, protiv svih koji drugačije misle. Vi ste postali Kerber Vučićeve propagande. I kao takav, vi ste primer onoga što ne sme u ovoj zemlji da postoji. I zato nećete postojati. I to mislim na frekvenciju. Dakle, nećete imati frekvenciju, nećete postojati u ovom obliku. Budite sigurni u to. Možete da idete da radite nešto drugo. Dakle, i ne samo oni. Znate, mi zaista ozbiljno planiramo to da u ovoj zemlji uvedemo red, da u ovu zemlju vratimo pravdu, državu koju su proterani iz Srbije. Hoćemo da vratimo pravdu, hoćemo da kažemo, znate šta, javna preduzeća, da se reklamiraju u novinama, tabloidnim, i na taj način da vlast ima spregu sa privatnim firmama, kakve su tabloidi, pa to mora da se zabrani. Pa nema šta, šta ima da se neko ko je monopolista, recimo, Elektroprivreda, na primjer, ili Telekom, šta ima da se reklamira u tabloidima. Kod medije, jel biste vratili državne medije? Ne bismo vratili državne medije. Zašto? Ali reći ću vam šta bismo uradili. Mislimo da je jako veliko, ja sam bio jedan od dvoje poslanika koji su bili protiv zakona o informisanju ovih poslednjih promjena, iz razloga što smo smatrali da ova privatizacija Tanjuga i privatizacija lokalnih TV i radio stanica će isključivo ići u korist vladajuće stranke i da će njihovi ljudi da to sve kupe, kao što se i desilo. Od nekih televizija će da naprave neke mini Pinkove i ostalo, što se i desilo. Jedan čovek, blizak Bratislavu Gašiću, ja mislim, kupio skoro sve lokalne televizije. I sada tu možete gledati onako 100% propagandu za Srpsku naprednu stranku, za vlast. Znači, najgore, najneukusnije nešto što možete zamisliti. E sad, da se to ne bi dešavalo,
Ja lično mislim da je dobro da se naprave neki regionalni medijski javni servis. Nešto kao što postoji u Nemačkoj, kao što postoji na drugim mestima. Dakle, da delovi Srbije imaju svoje javne servise. Znači da imaju svoju lokalnu televiziju i radio koji, dobro, koji su, nisu vlasništvo opštine i države, ali građani bi kroz neku pretplatu, prethodno bi se izjasnili o tome na referendumu da li to uopšte žele, mogli da imaju svoj servis koji prati njihove probleme. Ali ko će da kontroliše onda to? Pa to se napravi se neki board, neki upravni odbor od nezavisnih ljudi. A ti nezavisni su uglavnom za stranu zavisni. E pa sad, raznih nivoa koji zato, finansiraju zato te stvari, slažem se, zato te stvari treba raditi što otvorenije, što više na nekim konkursima, mimo političkih stranaka, mimo tih stvari, zato što se pokazalo da to, kako to izgleda u praksi. Ja, evo, neko koji ima privatne medije koji nikad nije radio u državnom mediju, ja bi vratio državne medije, ali da budu strogo kontrolisani zakonom šta mogu da prikazuju, kakav program imaju, neka bude na RTS-u ili na regionalnim, te nekomercijalni, ali od opšteg značaja program, a nama privatnicima ostaviti tržišne, da se na tržištu borimo, ali stvarno tržištu. Ja imam najveći problem to što masa, na primjer, ljudi hoće da se reklamiraju kod mene, ali boje se, ako postave, dešavalo se, postave reklamu i dobije inspekciju na vraj i zaprate. Mislim, to se dešavalo i... Meni najviše pare bi doneo lokalni, neki frizer, neki običan čovjek koji bi... To su Južnim vestima, recimo, radili dosta i svim drugima. Radili su i Kikinskim novinama, radili su Šabačkoj televiziji non stop, mislim zato da Kanalu 9, loše razmišljati može i u tom KTV. U pravcu pa, da je jel meni, a eto isto i ko privredniku neće ja to... bi prvi bi volio tržišnu privredu, ali da je jasno da postoji stvarno sloboda poslovanja ovdje. Jest. Nema slobode poslovanja, pa nema poslovanje, nema slobode poslovanja u diktaturi, pošto mi živimo u diktaturi i postoje neki značajni elementi fašizma u Srbiji, fašizacije. Koji su ono naj, po vama? Pa evo, reći vam ovako, kada prebijete političke protivnike, to je fašizam. Kada na štand opozicije vi iznesete 7 štandova i 35 aktivista obučenih u one iste jakne, one bele, njihove sa Srpska napredna stranka i koji vas okruže fizički, to je fašizam. Dakle, kad vi fizički onemogućavate predstavljanje svog programa, svojih ideja građanima Srbije, to je fašizam. Kada dovedete dva bilmeza, polunormalna, da napadaju bilo kog funkcionera opozicije, da mu se deru u lice i da to snimate telefonom, to je fašizam. On u Novom Sadu še. Dobro, ima puno takvih primjera. Ne. Kada prebijete aktivistu, otmete ga u Vrbasu, neki Zelja, taj aktivista kaže u policiji da je to Zelja. Kaže, taj me ote u Vrbasu tokom lokalnih izbora i nikom ništa. To je fašizam. Dakle, kada... vi prodate narodno dobro, kad prodate 17 hektara zemlje, kad prodate vodotokove, kad prodate nebo, kada nekome to date za tepsiju ribe, a od te tepsije ribe deo stavite u svoj džep, to je fašizam. To je korporativni fašizam. I ovo jeste, kako da kažem, ovo jeste režim jednog čovjeka. Ovo je lična vlast. Dakle, gde se za sve pita jedan čovjek, koji sad dobija napad besa u Briselu, pa napada crkvu, pa napada sve živo, pa se nešto šegači kao s Albancima, pa on se kao pravi duhovit nešto. Pravite se duhoviti, gospodine predsjedniče. Istovremeno ste prodali sve živo po zemlji. Preko 60 privatizacije ste napravili. Nijednu od spornih niste ispitali. Nikoga od takozvanih lopova niste stavili u zatvor. Kažete sudije. Sudije nisu naše, sudije su nezavisne. 600 i nešto sudija se, pazite ovo, učlanilo u Srpsku naprednu stranku. Sećate toga? 2011. godine. Zbog vrlo loše i neuspešne, inače smatram, reforme pravosuđa, ne u potpunosti loše, ali u značajnom delu loše. I sad te sudije, 600 i nešto, se učlanilo u SNS. Sve te sudije su vraćene na posao. Ja sam ih pitao u Skupštini, pitao sam gospodina Vučića, da li su te sudije vratile članske karte, pošto ne smiju biti članovi Srpske napredne stranke. Nikad mi nisu odgovorili. Dakle, vi imate te sudije koje su partijske vaše sudije. Tužioci nabrekle im ove fioke od krivičnih prijava na koje ne reaguju.
Zna se ko ne sme da se dira, a ko mora da se dira. I sad napadaju ljude, optužuju bez ikakvog dokaza, otimaju odbornike po Srbiji, vrše pritiske, otpuštaju ljude, kaže ne možeš ti, ako si u SNS-u možeš da ostaneš na poslu, ako nisi neš ostati na poslu. Postoje sredine u Srbiji u kojima ako niste u SNS-u, vi nemate šta da jedete. Znači treba ljudima reći istinu. Mi, Savez za Srbiju je stalno po Srbiji, mi se borimo. Mi ćemo učestvovati na izborima u Lučanu 16. decembra. Kako onda se odbraniti od tih pritisaka sve? Iako on dođe, one nazovemo pajsi brigada, kao što je na primjer u Boru došlo. Evo, gospodin Mihajlović je baš sedio na toj stolici, pričao u Boru, 20 džipa dan pred izbora prolazi kroz centar Bora. Ima to svuda. Da, ono, ko u najgorim filmovima, dođu na pumpu, natoče gorivo, naprave veliku žurku i sutra dan kontrolišu. Kako se izboriti? To vas pita. Pa znate šta, dokle god se ljudi ponašaju u okviru zakona i čak i ovako svih naših manjkavih, katastrofalnih zakona, i pošto imam tu, ja imam stav da su naši zakoni, znači ne samo politička volja koja je diktatorska, koja je uzurpatorska, koja je pljačkaška, mafijaška, nego mi imamo i zakone koji su katastrofalni. Znači, mi moramo i zakone promeniti, zakon o medijima, elektronskim medijima, zakon o REM-u, koji je katastrofa, gde vi nemate mogućnost da njih kontrolišete, gde oni mogu da rade šta hoće, to jest ne rade šta hoće. Ne kažnjavaju Pink, ne reaguju na prostote, užase, eksplicitan seksualni sadržaj, na vređanje političkih protivnika, na pravljanje jednostranih specijalnih emisija u kojim se promoviše samo jedna stranka. Ne možete imati nacionalnu frekvenciju da promovišete samo jedno političko viđenje. To ne možete raditi, to mora da se zabrani, to mora da se zamrači ekran od strane REM-a. Znači, REM mora da radi svoj posao, ali oni ne rade svoj posao zato što su ispali iz unutrašnjih džepa, zna se čijeg, i seli na ta mesta. Prema tome, ako dođu pajser brigade, ako rade to, i hoće da zastraše građane. Sad u Lučanima rade malo drugačije za sada. Sad idu pa cepaju drva. Organizovano odlaze na sahrane. Ljudima u opštini Lučani. Kako mislite na sahrane? Na sahrane, odu tamo na sahranu, izjave saučešće, donesu neki poklon i nađu se, što se kaže. Razumete, sad i to rade. Dakle, dele brašno, šećer, dele novac. I situacija koja još uvek nije ušla u fazu agresivnu. Ali hoću da vam kažem, mi bojkotujemo tri ovih izbora što sam nabrojao, su nelegalni. Jer su napravljeni da bi Aleksandar Vučić se igrao s narodom i igrao s opozicijom. Da on raširi opoziciju po Srbiji pa da kaže, evo, ajde sada učestvujete protiv mene. Nama vezane ruke i noge i tegovi još na noge. Njegova partija ima preko 20 miliona evra u svakom momentu da pusti na bilo koje izbore. Kontroliše sve medije i kaže, ajmo, kao, šta je? Ste se uplašili? Pa nismo se mi tebe uplašili. Samo mi hoćemo da idemo u Lučani, jer su Lučani jedini izbori koji su raspisani po zakonu, kojim je istekao, dakle, Skupštini opštine mandat i idemo na te izbore. Ali istovremeno hoćemo da prikažemo nepočinstva. Hoćemo da prikažemo narodu da vide tablice iz Pančeva, iz Vršca, da vide te takozvane botove SNS-a koji, umesto da su na radnom mestu, oni idu u Lučane da rade kampanju. Spavaju u nekom hotelu u Ivanjici, i jedan deo ih je u samim Lučanima, onda tu dođu preko dana, onda obilaze ljude, nude, podmićuju. Što ih ne slikate? Evo, Srbin Info će to da odavljaju. Zato smo i odlučili da idemo na izbore u Lučane, da bi organizovano tamo nastupili i u smislu dokumentovanja svih stvari koje one rade, između ostalog i slikanja i sve ostalo. Zato idemo tamo. Znači, nije ni jedan drugi razlog. Mi hoćemo da idemo na izbore koji su jedini legalni od ova četiri, koje je Vučić u stvari raspisao, ne Maja Gojković. Zar iko misli da je Maja Gojković sama donela bilo kakvu odluku? Znači, imamo tu situaciju i zato idemo u Lučane. To su prvi izbori na kojima Savez za Srbiju nastupa. Da li ćemo učestvati na parlamentarnim izborima ili nekim drugim koji će biti u budućnosti, vidjet ćemo, donećemo jedinstvenu odluku. Ta odluka će biti na osnovu konsenzusa. Nije isključeno da će biti bojkot. To je ta radikalizacija. Apsolutno moramo donositi odluke. Ako su takvog tipa, te odluke onda treba cela opozicija. Znači i oni koji nisu u Savezu za Srbiju to moraju da podrže, ako su opozicija. I da se jednom zna, ako svi se nešto dogovorimo, recimo oko izbornih uslova i medijskih uslova, znate da smo napravili radnu grupu koja će sad podneti zahteve neke vlasti, ako neko misli da tu ne treba da bude u tome,
u objedinjenoj opoziciji, prvi put posle 20 i nešto godina, cela opozicija na jednom mestu, sa dve grupe zahteva za medijske uslove i za izborne uslove. I sad neko kaže, pa mene to ne interesuje. Pa onda se upitaj da li si ti opozicija uopšte. Za čega se boriš i za koga se boriš u stvari? Da li se boriš za narod, za državu ili se boriš za sebe? Ili se možda na posredan način boriš za diktatora koji nam ovde pravi haos od ove države. Znači, to su stvari na koje svi moramo da vodimo računa. I ako dođu batinaši, ako se osmele i krenu u tom pravcu, a krenuli su u Vranju, gde su tukli predsednika i potpredsednika odbora Narodne stranke u Vranju, na divljački način, potpuno, onda znate, ide ta Gebelsovska priča, nismo mi njih napali, nego oni nas. Da. Mislim, mi ćemo učiniti sve da što veći broj građana shvati obim laži ovog režima i obim osiromašenja svih građana, i krađe, i lopovluka, i svega onoga što rade. Rasprodaje svega što vredi. Ja mislim da naše ljude najviše boli dve stvari. Jedno je što nam ode sav narod, ne sav, ali i veliki broj ljudi nam odlazi iz zemlje svake godine. I druga stvar, što ovi sve raskrčmiše. Prodaše sve živo. Znači, sve što vredi u ovoj zemlji naprednjaci će prodati. I verujte, svuda su svoju ruku gurnuli u tu teglu meda ili ne znam kako to da nazovem. I obezbedili su unuke već sad. Znači, ti ljudi koji vama govore o tome da je super povećanje penzije od 1.500 dinara. 1.500 dinara. Ti povećavaš nekom penziju. Ti koji trošiš dnevno 1.500 evra. Da li vi ljudi razumete tu razliku šta oni rade? Imaju po 20 stanova. Dakle, ovo me tetka iz Kanade dala pare da kupi stan i nikom ništa. Ovi ljudi ih raskrinkali, ovi iz Krika. Vulina. Nude mu majicu, on kaže, si dobio dobre pare za to. Znači, alo majstore, ne možeš da dokažeš poreklo para, kakvih 30 puta da si išao u Kanadu, šta pričate vi? Znači, tvoj odgovor na to, što je čisto i jasno, ko ne znam šta, zato nam treba zakon o poreklu imovine. Tvoj odgovor je na to, jeste dobili neke pare, jesi dobro zaradio? Zamislite vi taj stepen bezobrazluka. Pa gde vi živite? Pa vi zaista verujete da nema sutra? Vi zaista verujete, kao Cezar, da ćete večni biti, da vas ništa ne može okrznuti u političkom smislu, da ćete večno ostati na vlasti? Jer vi stvarno verujete da će opet biti ona srpska stara, samo da pređemo na drugu stranu i opet smo na konju? Neće biti, ljudi. Ili nas, mislim na sebi i na levicu Srbije, neće biti deo u tome. Ova vlast... nova vlast posle naprednjaka, prelazna vlada stručnjaka koju ćemo napraviti na godinu dana, a i posle kad Savez za Srbiju bude učestvovao na prvim slobodnim izborima ili ne Savez za Srbiju, sve stranke sa svojim ideološkim specifičnostima, znači to je vlast koja mora da pokaže i dokaže da smo drugačiji. Imaćemo jednu priliku i ne smemo je prokockati. Ali kako izvršiti promenu vlasti u Srbiji bez neke spoljne pomoći? Da li je to moguće? Pitam zato što ovde važi fama da niko nije došao na vlasti dok nije imao podršku sa zapada. Pa pitam da li je moguće stvarno izvorno da Srbija najzad dobije neku vlast posle, pa ja mislim posle prvog srpskog ustanka, posle ove zastave. Da dobije svoju vlast. A svoju izvornu, jer kad pogledamo i čak i neki priče pričaju da i 903. nije bila izvorni pokušaj i puć, da je to priče sve, ali 945. definitivno nije bilo. 991. dosta je. Ja sam ubeđen da Milošević bez podrške zapada nikad ne bi bio na vlasti. Pa dobro, ono što možemo reći da jeste Milošević u početku imao podršku zapada, to sigurno. Kao što mislim da vlast 45. nije sigurno mogla biti spolje instruirana od strane, recimo, zemalja kao što su Nemačka, Italija, Mađarska. To nije bilo. Tako da, ako je i bila, Jugoslavija je bila u frontu sa saveznicima, Sovjetskim savezom, Britanijom i Amerikom. Da su Amerikanci i Rusi hteli da... Amerikanci i Rusi su se dogovorili i pustili su Tita i Partizane, to je definitivno. Pa da, Tito i Partizani inače kao nisu postojali, pa su ih oni izmislili. Ne, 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 oni da nisu bili sposobni ne bi se... Pa ne, hoću da kažem da borba ljudi u Jugoslaviji i u Srbiji tadašnjoj
je bila krvava i teška i sa ogromnim brojem žrtava, sa velikim brojem izdajnika i sluga okupatora, sa zločinima strašnim koji su počinjeni, naročito prema srpskom narodu, ali ne samo prema srpskom narodu. I iz svega toga izašla jedna pobednička strana koja nas je svrstala u red pobednika. Mogli smo biti neka druga država, recimo Bugarska ili, ne znam, Rumunija. Znate, meni često ljudi kažu, pa šta, mislim, bolje da smo ćutali i ništa, kao da se nije desilo. Pa onda bi vam sigurno ušli sovjetski tenkovi i ostali kod vas, da se tako dešavalo. Znači, mi smo ipak svojom borbom, sad kad smo se već dotakli istorije, a ja volim s istoričarima da polemišem, pošto mi istorija je pasija velika. Ja sam zagovornik te teze da mi nismo imali svoj izvorni antifašistički pokret, na koga inače treba budemo ponosni, mislim na Titove partizane, mi svakako ne bismo bili među silama pobednicama nakon Drugog svjetskog rata, nego bismo bili deo lagera, istočnog lagera, što se kaže, znači sigurno bismo bili pod sovjetskom čizmom i pod sovjetskim tenkovima i svim ostalim. Ovako su oni samo prošli kroz jedan deo Srbije i otišli. Ja mislim da Jugoslavija nije baš izbor naš 1918. već je nametnuti da nije to bio prirodni razvitak. A nije valjda da tvrdite da je neko mogao da utiče na kralja Aleksandra. Ja to od jednog patriota nisam očekivao, zaista. Mislim, on, de, kako je pa gde on i Baja Pašić, najveći državnici, da budu pod nečim. A umjesto da pravimo srpsku neku jedinu... Kao što je Mišić rekao, Vojvode Mišić. Ne govorimo sad o granicama, ne govorimo o veliko, realno. Ali... Ceo 19. vek je bio borba za ujedinjenje. Kako smo mi završili od jednog ovoj mikroistorijskoj raspravi? Ne, ali zašto? Zato što se i sad vraća ta priča. Da. U tom smislu, evo sad isto, da mi ne možemo unutrašnje odnose između sebe da rešimo ako nema pritisaka spolja. Zato i sad evo, jedna od stvari za priznanje Kosova se govori, pošto su evropski izbori 2019. godine u Evropi i sad sadašnja vlast u Briselu pritiska zato Vučića da prizna što pre Kosovo, jer će se može ko zna šta promeniti od proleća 2019. Da, tako je. A i pomoći će i ovoj garnituri možda da opstanu u Briselu kao neki dobitak. I... Tako je. Ja mislim da uvek postoji uticaj i svako se bori za svoje interese. Mi treba da se borimo za sopstvene interese uvek. Treba da volimo svoju zemlju, da je branimo, da nikad ne priznamo nezavisnost Kosova. Dakle, da u toj borbi budemo mudri, da se ne rukovodimo strašću, neko mozgom i racijom, da nikada ne zaboravimo da smo ovu zemlju dužni da ostavimo svojim potomcima, koji nas se neće postideti, a opet i precima koji ne bi gledali zlonamerno na ono što radimo. Dakle, o svemu tome treba voditi računa. I to, naravno, nije jednostavno. Ali ne glasaju Nemci, nemačka kancelarka u Srbiji na izborima. Znači, Srbi glasaju, građani Srbije glasaju na izborima i oni su ti koji manje više nepošten način kad se izbori organizuju kod nas u poslednjih 7 godina su vrlo nepošteni. U suštini nemaju baš neku priliku da stvarno izaberu onoga koga žele ili za koga su čuli uopšte. Znači, ogroman procenat naših ljudi uopšte nije čuo za Savez za Srbiju. Dakle, ljudi nisu čuli da se opozicija ujedinila i da imamo najjaču opozicijonu stranku u poslednjih 15 godina, koja je i po svim istraživanjima javnog mnjenja druga politička snaga u Srbiji. Svega 20 i nešto procenata građana Srbije čulo za Savez za Srbiju. I naravno, tu treba mnogo raditi, pre svega na terenu, i mi radimo. I svi su dobrodošli. Dakle, svi koji su protiv ovakvog stanja u Srbiji, koji jesu da najzad Srbiju promenimo na bolje, za neki bolji život, koji prihvataju program od 30 tačaka, koji prihvataju da nikad ni pod kakvim uslovima neće praviti dogovor sa naprednjacima, ni na bilo kom nivou, svi ti ljudi su dobrodošli. Mi smo imali pre neki dan preko 10 grupa građana koji su pristupili, pa bili ste na konferenciji za štampu, kad nas je posjetio čuveni malinar i kapitalista, ne znam kako da ga nazovem, megafon ove lopovske vlasti, koji je došao tamo i pokušao da napravi incident i nije uspeo tome, ali oni uvek napišu ono što oni hoće i što im se tamo dostavi iz kabineta, šta, kako, koga da napadaju, tako, time se bave. Ali to na stranu, mislim, videli ste da nama prilaze veliki broj grupa građana sa lokala,
raznih udruženja, strukovnih udruženja, sindikata. Dakle, to su ljudi koji vide u Savezu za Srbiju mogućnost da se svi okupimo i da promenimo Srbiju na bolje. Koji neće sada gledati naše unutrašnje razlike. Jer primećujete kako polako iz javnosti nestaje ona priča, te savez je desničarski, te oni su, sećate se to. Nema toga više. Zato što u Savezu je i levica i desnica i centar. Svi smo tu zato što volimo ovu zemlju i hoćemo da branimo njen interes. I nećemo da dozvolimo ni da je neko čerupa, ni da je prodaje, ni da je predaje. A to je ono što rade naprednjaci. Dakle, ako ste i vi, dragi građani, za to, ako ste za to da živimo bolje, ako ste za to da ne možete imati platu nižu od 350 evra, i naročito ovi koji rade kod stranog investitora, da ne može taj investitor dobiti pare iz našeg budžeta ako ne obezbedi platu minimalno 350 evra, da ne može dobiti taj novac ako ne obezbedi pravo na sindikalno organizovanje i pravo na zaštitu na radu i plaćen prekovremeni rad. Ako to ne uradimo, pa svi će otići u Slovačku, u Nemačku, da motaju kablove u Slovačkoj, mogu za veće pare nego u Srbiji. Zašto bi bilo ko to ovde radi? Ili u Mađarskoj? Zašto? Znači, te zemlje su znale da se izbore za svog čoveka. Oni su znali, Rumuni, da se izbore da medicinska sestra ima 800 evra platu ili 1000 evra platu, da lekar ima skoro 2000 i više evra platu ili nastavnik u školi. Da, u Rumuniji? Pa oni su se izborili, oni su doneli uredbu koji su rekli od sad su ovo plate. I to je to, govorim za državno, jel, školstvo i zdravstvo, gde su drastično povećali plate, linearno. Da nisu to uradili, svi bi otišli u Rumuniji. U Britaniju, u Nemačku, u Irsku, ne znam, Španiju, oni idu dosta u Španiju. Kao što Hrvati, recimo, idu dosta u Irsku ili u Nemačku. Dobro, u Bavarsku svi idu u Nemačku, kogod može. Što kažu ovi migranti, kad su naleteli, to sam čitao, ne znam, verovatno je vic u pitanju, naleteli su u Bosni, sad je bila migrantski, neka mini kriza, na neke momke tamo kod Visokog. Na benzinskoj pumpi, pa ih pitali koliko vam je plata, oni rekli 200 evra, a migranti rekli, pa šta čeka, tajte vi s nama. Dobra slika. Ali to jeste tako. Dakle, mi ne vidimo koliko nas je taj divljački partijski, neoliberalni kapitalizam u stvari porobio i okovao. I onda je potpuno nevažno sad da li, ne znam, ste vi ljubitelj, nemam pojma, Draže Mihajlovića, a ja nisam ljubitelj, na primer, ili da li neko kosovsku bitku gleda na ovaj način ili na drugi način. To je sad potpuno nevažno kad smo mi u stvari svi u jednoj kutiji. U jednoj kutiji gde nam je sudbina određena. I gde, kako kaže jedan moj prijatelj, to sam pročitao nedavno, nešto je pisao, ja sam završio na kraju tako da radim za 2 metra drva i da odvedem porodicu na najjeftinije letovanje u Grčku. To je život moj. I da otplatim kredite. Jel to život? Dakle, su to Srbi, borci, ratnici, pobednici, koji nikad nisu bili podanici. Nikome. I nećemo da budemo podanici. I kad smo bili podanici, nismo voleli što smo podanici. Znači, ni sada ovaj narod i naš inat mora da proradi i za početak 16. decembra u opštini Lučani neka slobodarsko Dragačevo ustane, neka pokaže ovoj vlasti da ne može da ih kupi potomke solonskih boraca, nosilaca Karađorđeve zvezde i Obilićeve medalje za džak brašna, kako oni pokušavaju. Znate, ja sam tamo obišao, sad sam bio prošli vikend, obišao sam 2 sela, ušao sam u svaku kuću. Tamo nema kuće bez Obilićeve medalje ili Karađorđeve zvezde ili albanske spomenice. To su njihovi pradedovi, to su njihovi očevi im ostavili u amanet. A sad u te iste kuće dolaze ti naprednjaci i kažu asfaltirat ćemo vam put, inače to svaki put obećaju. Ništa nisu ulagali u infrastrukturu. Samo su se svađali. Jolović i ovaj direktor fabrike Milan Blagojević Radoš pripremaju se da prodaju Milan Blagojević fabriku namenske industrije u Lučanima. Usvojili su zakon koji omogućava prodaju namenske industrije ili delova namenske industrije. Vi ste protiv prodaje. Mi smo protiv prodaje namenske industrije i Savez za Srbiju je ceo protiv toga. Hoćemo, to je kičma opstanka celog tog kraja. To je vojna industrija. Uz malinu, uz kupinu, dakle, jabuke, poljoprivredne proizvode koji se tamo uzgajaju i ljudi žive od toga. Zavisi u kom delu su Dragačeva, da li su u gornjem ili donjem, a to je inače veštačka podela koju su naprednjaci napravili. I svađaju 2 dela Dragačeva jedni protiv drugih. A istovremeno su posvađani 2 ključna
čoveka iz Srpske napredne stranke, inače nek su živi i zdravi, obojice imaju preko 70 godina i oni vode ceo taj kraj. Pa to je sramota. Znači, nema ulaganja, ljudi odlaze, ko ne radi u fabrici Milan Blagojević, životari. I to je slika cele Srbije, znači nije to samo Dragačevo, ali eto, ja pozivam ljude da izađu u što većem broju 16. decembra, da podrže Savez za Srbiju, da pokažemo da se stvari u Srbiji menjaju, da uskoro počinju velike promene u ovoj zemlji, da ćemo se boriti svom snagom, da te promene dođu što pre, to neće biti ni lako, ni jednostavno. I ja ne mislim da će biti brzo, ali mi moramo učiniti sve da se okupimo i da upornim terenskim radom, razgovorom sa svakim čovekom, predstavljanju naših ideja, našeg programa, borbom za medijski prostor, da uđemo u svaku kuću i da ljudi čuju da promena i pobeda i pravda dolaze u Srbiju. Za kraj da vas pitam, čisto nismo o tome govorili uopšte, kad je u pitanju EU integracije i NATO, je li tu, kad je u pitanju Savez za Srbije, sad stavljeno ono kao veto, u smislu ne raspravljamo do daljnjeg, ili imate jasnu opciju? Ne, nema tu nikakve rasprave. Mislim da za članstvo u NATO, u Savezu, mislim da nije ni jedna stranka, niti pokret, govorim za Savez za Srbiju. I sećam se, jednom smo o tome nešto pričali uzgred, onako, i niko nije bio za NATO, za članstvo u NATO. Kao što ni građani Srbije nisu za članstvo u NATO, ni levica Srbije nije za članstvo u NATO, mislim da je to potpuno nepotrebno, pogrešno. A s druge strane, što se tiče Evropske unije, to je jasna stvar da jesmo svi za evropsko društvo, da je Srbija jeste evropska država, da mi jesmo evropski narod. Da mi Evropsku uniju nikad nećemo poistovećivati sa eurobirokratama i ekstremno plaćenim ljudima koji na našoj grbači, evo već 25 godine i više, prave karijere. Znači, to nas uopšte ne zanima. Niti verujemo u Evropsku uniju koja je visoko birokratizowana, korumpirana, klub bogatih koji narušava ideju Ujedinjene Evrope kao socijalne tvrđave i tvrđave jednakosti, nego hoće da prave neki ekskluzivni klub, pa neki drugi podklub, pa ne znam šta, čuli ste za te ideje? Da, ideje. To je naravno potpuno neprihvatljivo za nas. I treća stvar, mislimo, zaista svi smatramo da to u ovom trenutku uopšte nije tema, da građani će imati svoju reč i o tome kada za to dođe vreme. U ovom trenutku to više nikoga ne interesuje, niko više u Srbiji se ne razmišlja o nekim poglavljima, niti ih razume šta to znači otvaranje, zatvaranje. Naprednjaci, inače, da, ako to ikog zanima, neka znaju građani da su i tu potpuno fijasko totalni doživjeli. I, dakle, mi imamo situaciju gde će građani o tome odlučivati, to u ovom trenutku nije tema, kuće nam gori i kad nam kuće gori moramo je gasiti i ne gledati sada na neke stvari koje nisu nevažne, ali rekao bih da nisu prioritetne. Tako da je ovo jedna od tih tema. Svi znate koji su naši stavovi, da, i ja, recimo Boška Obradovića i moji, i Vuka Jeremića. Gledaoce pitam, ali namerno mi ne ističemo tu našu razliku koja postoji, znači među nama postoje razlike, ali verujte da nas mnogo više okuplja zajedno i to smo dokazali. Pre svega jedan zdrav, nov politički program, jedna nova ekonomska, socijalna ponuda, jedna borba protiv siromaštva i politike siromaštva koju sprovode naprednjaci prema građanima i štednje građana, a ne vlasti, to ćemo zaustaviti, štednju građana, a ne vlasti, a istovremeno potreba da Srbi najzad vide da neko ko se ogrešio zakon, da za to pred zakonom i odgovara. Gospodine Stefanović, ili druže Stefanović, ne, ovo sam vas pitao zato što, ne znam da li znate, mi na kanalu Centar smo usvojili sve dok ima medijska cenzura, kad je u pitanju Savez za Srbiju ili bilo koja opozicijna opcija, da ćemo puštati prikaze sa tribina, tako da puštamo i oni su jako gledani i rekli smo onog trenutka kad to na RTS-u bude vidljivo na nekoj nacionalnoj frekvenciji, mi ćemo prestati, jer to je nema potrebe, da. A ne jedan od način. I onda sam gledao u komentarima i kad ljudi, zato sam im pitao, to pitanje postavljaju, jedna od najvećih strahova je otprilike, aha, ovo je savez da bi Srbija opet ušla u EU, i još jedno je bilo kao strahovi, oni će uvesti sankcije Rusiji. A kako je stajališta? A to nije loše objasnite. Sankcije ovaj narod i ova država ne sme nikome da uvodi. Mi smo oni koji smo pod sankcijama najviše propatili. Posle Kubanaca.
i mi nekom da uvodimo sankcije, a pogotovo Ruskoj federaciji koji su nam toliko bliski, pa to je potpuno neprihvatljivo i sumanuto. Mislim, evo ja kažem... Da, okay. Znate, i ovo kažem sa pozicije spoljno-političke, pošto sam se, kao što znate, da. I profesionalno sam se bavio diplomatijom, jer sam čovjek koji sam onako karijerno izrastao u kući koja se zove Ministarstvo spoljnih poslova, dok nisam dobio otkaz tamo. Dakle, iako sam primljen na konkursu mimo politike, ali to i onako niko ne veruje, ljudi misle da je sve to, a to je bilo pre politike, pre što sam se bavio politike, a to sad nema veze. Dakle, hoću da kažem, to nemamo mi kome da uvodimo sankcije. I ne znam zašto se uopšte, zašto bi se iko u Srbiji bavio da li ćemo biti članovi Evropske unije ili nećemo. Mi treba da menjamo našu državu da ona što više uređenosti i u životnom standardu liči na te zemlje. A oni nas i onako neće da prime. Znači, vi kad pričate s predstavnicima Evropske unije, ne pada njima na pamet da nas primaju. I oni kad daju izjave, oni kažu, pa ne, bar 20-25 godina vas nećemo primiti. Tu sada Vučić nešto šićari, nešto sa šibicama se igra tamo u Briselu. Sa 2025. Da, on nešto se igra, pa kaže, stavit ću ja granicu gde nikad nije bila, pa ću da podelim Kosovo, pa ga nervira što ga crkva kritikuje, i ne samo crkva. Pa onda se iznervira tamo, videli ste, pa onda kaže neće on više ići na pregovore dok Albanci ne ispune sve, tako je rekao, i da neće ići na pregovore dok se ne otkrije ko je ubio Olivera Ivanovića, pa je Marko Đurić posle dve nedelje bio u Briselu na pregovorima. Oni neprekidno lažu ovaj narod, računajući da ovde, valjda, misle da ovaj narod je totalno anesteziran i oguglo i da ima pamćenje kišne gliste. Oni neprekidno lažu ovaj narod i dok vam mašu rukama, hokus pokus sa ekrana, dok vam predsednik tamo lupa šakom u sto sa Tačijem, s kojim inače tajno pregovara podelu Kosova i Metohije, znači dok vam tamo sa Tačijem kao oni se nešto svađaju, oni sad neće učestvovati, pazite vi tu mimikriju, tu laž, to foliranje, za to vreme pune svoje džepove enormnom količinom evra, kako se to kaže, ne znam sad kako da se izrazim, ti ljudi su bezobrazno se obogatili za ovih 6 godina. Znači, sve što je bilo lopovluka, krađe, korupcije, pritisaka na medije, a bilo je za vreme Demokratske stranke, to je kao povetarac u odnosu na ovo što radi ovaj orkan stranke najgorih Srba, SNS. Stranka najgorih Srba je i napravljena na dva principa. Jedan je, sad je naš red da se obogatimo, da kupimo skupe cipele, da putujemo, da naše žene nose bunde i Louis Vuitton tašne. Znači, to je bila ideja njihova, vrha stranke. A onda druga ideja je bila, kad ovo uradimo, naše sinove, naše ćerke, pa da onda napravimo dinastiju, pa da oni dođu na vlast. Dinastija Dačić, dinastija Vučić. To je ideja. Zato i ovaj POKS postoji. Pokret obnove Kraljevine Srbije. Oni zato postoje. Oni hoće da se uspostavi Kraljevina, ali da Vučić bude kralj. Da dobije Srbija opet pa da, oni u stvari neće. Mislim, Karađorđević tu njima dođe kao da im pomogne malo u tome. Pošto ima neki mali procenat ljudi koji misle da bi to rešilo sve naše probleme, ali da krunu najzad podnese kako oni misle iz POKS-a, iz cele te Vučićeve kvazi opozicije, pošto Vučić ima svoju opoziciju, svoj nevladin sektor i svoje medije. Znači, on je napravio paralelni svet. Ja verujem, on kao kralj Ibi. On čovjek ili kralj sunce, Luj 14. On kad se probudi ujutru, on stvarno veruje da on živi u takvom svetu. U svetu Pinka, u svetu poltrona koji ga okružuju, ljudi koji na svakom koraku kradu, mažnjavaju, lapaju, kako naš narod kaže. Dok nam narod odlazi masovno iz zemlje, dok nam dizel najskuplji u Evropi, dok nam cene namirnica, lekova, komunalija skaču u nebo, dok dižu porez na imovinu za 200%. Znači, oni su videli, možemo mi još da stežemo ovo, neće se ovi buniti. I znaju, zna gospodin Vučić da narod neće sad izaći na ulicu, zato što ne postoji, kako da kažem, ne postoji taj naboj, ne postoji ta ideja koja će armiju nezadovoljnih, razočaranih ljudi izvući na ulicu. Razočaranih u razne političke elite koji su ih izneverili. Zato je potrebna politika, zato je potrebno program, zato je potrebno okupljanje cele opozicije. Što više, to bolje. I zato Savez za Srbiju je Savez za Srbiju njima najveći problem. Zato što raste Savez za Srbiju i zato što znaju nije lako, teško je. Mislim, pritiskaju nas, napadaju nas, vređaju nas, podmeću, ali oni znaju
rodio se taj David koji će na kraju oboriti Golijata. Oni su videli, prisustvovali su kao babica, gledali su nas kako se rodio taj David i koji će izrasti u čoveka koji će da na kraju da obori Golijata u prašinu, koji je bio moćan, snažan, nepobediv, nedodirljiv, koji je mislio ništa meni ne može da se desi. Govorim u političkom smislu, da me neko, pošto na ovoj stolici bilo ljudi koji su znali svakakve gluposti da kažu, ali ja hoću da kažem, ja sve što sam rekao mislim u političkom i u mirnom smislu u okviru zakona. Ali neka znaju ovi batinaši, ako se usude da dođu negde, da će sigurno sigurno će im se ljudi usprotiviti i suprotstaviti se. Znači, proći ćete kao u Čajetini. A znaju kako su prošli u Čajetini. Znači, kad su izašle, kad su ove ere izašle, kad su ere izašle ovi stari domaćini sa šajkačama i sa onim letvama, pa kad je bilo kuku majku bežanja po Zlatiboru i bežanja tamo niz onaj drum. Znači, tamo ste došli da lomite kutije i da... Znači, bolje da ne prave te stvari. Znači, za kraj, misliti da je moguće promjenu u Srbiji bez uličnih protesta i bez novog... Ako bude uličnih... Novog 5. oktobra. Ne, ja mislim da treba da učinimo sve da to dođe na jedan miran, demokratski način, da nateramo vlast, da imamo normalne izborne uslove i slobodne medije, ako ih ne bude bilo, onda se sve seli van institucija. I hoću da kažem građanima i vama da smo mi u Savezu za Srbiju spremni i za tu opciju. Ali to je onda opcija u kojoj nismo mi ti koji, kako da vam kažem, nismo mi više predvodnici, nismo mi više avangarda. Onda se sloboda valja ulicama. Onda više, razumete, onda više nismo mi ti koji rukovodimo događajima. Dakle, onog momenta kad nas isterate iz sistema, kad nas isterate iz parlamenta, kada u parlamentu ne date opoziciji da govori, kad nas ne zovete na javni servis skoro godinu dana, nijednog od lidera opozicije, se pravite blesavi, pa zovete Boška, pa kažete, evo, bili ste pre 6 meseci. Pa šta? Jer vi ne shvatate da treba da budemo svaki dan, svake nedelje mora da bude suprotno mišljenje. Niste vi servis jednog čovjeka i jedne partije. Treba da vas bude sramota šta radite. Mislim, na sve televizije s nacionalnom frekvencijom. Znači, onog momenta kada opozicija više, kad nemate ventil, mogućnost za to formiranje različito drugačijeg mišljenja, drugih stavova, drugačije političke ponude i ekonomske ponude građanima, onda se sve izmešta van institucije. A to onda nije dobro. Zato što to onda može doći do masovnih okupljanja, može doći do nekontrolisanih pokreta građana, ne znam kako da kažem. Ali to više onda nije opozicija. To je onda ceo narod opozicija. E sad, ja ne znam šta ovaj režim misli. Ako misle da njihov odlazak s vlasti bude jedan civilizovan, demokratski, evropski način odlaska s vlasti, na zakonu zasnovan, onda je potrebno ovu zemlju urediti i ovo društvo na način gde imate mogućnost da imate neke normalne, bazične slobode, vladavinu prava, nezavisne institucije, nezavisne, slobodne medije. Slobodne medije gde možete reći ovo sve što ja vama pričam. Ali oni to ne misle da je moguće. Zato sam ja jako zabrinut. Zato što oni od tog silnog bogaćenja, od rasprodaje, od nametanja siromaštva ovom narodu i prodaje svih uspešnih preduzeća i tajnih dogovora o podeli Kosova i Metohije, oni ne vide u stvari gde žive. Oni ne vide da Srbija nisu ti ljudi nesrećni kojima daju sendvič i flašicu vode i strpaju ih autobus. Nije to Srbija. Nije Srbija ni onaj što dovedete za male pare da vam aplaudiraju na 10 godina stranke u Kraljevu. Pa onda predsjednik misli stvarno, on stvarno misli, ljudi, ovo što ja govorim je istina, vidiš kako me vole. On stvarno veruje u to. To je jedna lažna slika. Nije to Srbija, predsjedniče. To ja ne znam. Ali, hoću da kažem, Srbija su oni roditelji i rodbina koji su ostali iza dece, a ne samo dece i starijih, koji su otišli trbuhom za kruhom u inostranstvo. To je Srbija. Srbija je oni ljudi koje ste ponizili, kojima ste dali mizerne plate, smanjili im plate u javnom sektoru, smanjili penzije. Ta sramota, to je Srbija. Srbija su oni koji su ustali hrabro. I to su lideri Saveza za Srbiju, ne mi. Koji su ustali hrabro i rekli, neću da se učlanim u tvoju stranku, imam slobodu i pravo da ja radim i mislim šta ja hoću, dokle god radim u okviru zakona. A oni su mu rekli, sad neš imati posao. On je rekao, dobro, ne moram imati posao. E, to su za mene pravi
heroji. To su ljudi koji će promeniti Srbiju. Znači, ti ljudi koji su pobedili strah i koji ga pobeđuju svaki dan, strah koji su naprednjaci nametnuli ovoj zemlji, ti ljudi su budućnost. Mi smo tu da učinimo sve da, da ta promena dođe na osnovu drugačijeg programa, drugačije politike i što je više moguće novih ljudi. Dakle, mi svi želimo nove ljude, ali vodeći istovremeno račune o tome da naš narod najčešće kaže kad dođe neko nov, ko je sad ovaj. To je isto, nažalost, istina. I istina je, nažalost, da kogod se neko potpuno nov pojavio u politici je jako loše završio ili je prvo dobro prošao, onda sve to se survalo u provaliju. Znači, ipak je potrebno neko iskustvo, što viši stepen je uprljanosti, iako je to naravno nemoguće u potpunosti, i što šire okupljanje, zanemarujući ili stavljajući u stranu, barem privremeno, u taj špajz politički naših ideoloških programskih razlika, ali oko ključnih stvari da se okupimo. To je ono upravo što smo mi u Savezu Srbije uradili i ja znam da će to, kao što sam rekao, biti teško i dugo, ali znam da ćemo sigurno svedočiti svi zajedno jednoj veličanstvenoj pobedi koja će doneti dubinsku, temeljnu, sistemsku promenu u ovoj zemlji. I to je ono što me raduje i verujte da nema jutra da ustanem, a da ne probudim se sa željom da, da je upravo taj dan kom sam se probudio, taj dan pobede. I znam na kraju da ćemo ga i dočekati. Ja ću samo da dopunim sa onim iz Starog Zaveta, kad je jedan od proroka pitao Boga šta treba da uradi, koja je dužnost, dobio odgovor, budite slobodni i hrabri. Bravo, tako je. Lep zaključak. Dali ste mi šlagor sa vašim govorom, posvetili ste me na taj detalj iz Starog Zaveta. Hvala. Hvala vam, gospodine ili druže, opet ste gospodine Stefanoviću, što ste bili ovde. Nadam se da ćemo i u nekoj debatnoj emisiji imati prilike da vas ugostimo, jer nama je cilj da u stvari pravimo debatne emisije, ali imamo problem sa ovom drugom stranom koju pokušavam na sve načine da dovedemo ovde. Jedanput su hteli da dođu kao intervju, ali ne žele još u debate da ulaze. Nadam se da će shvatiti da i oni, ako hoće da opstanu na političkoj sceni bez debate, debatnih emisije nije moguće. Nadam se da će to biti onda bolje. Ja jedva čekam to, ali eto. Manjka im hrabrosti, boje se istine. Ne znam, to je odgovor. Što se mene tiče uvek. Na koje oni moraju da odgovaraju. Da, tako je, tako je. Dragi gledalci, ovo je bila emisija intervju u produkciji Medijske kuće Centar. S nama je bio predsednik Levice Srbije Borko Stefanović. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Do godine u Prizrenu. Pozdrav.